Put a middle on the short. Left, right, left. That's your nation. Ćao Zatiću. Ćao ta. Dobro, više manje održavamo ovaj tempo jednomesečno i... Da, danju noću. Da, danju noću, ali nekako uspevamo, ovaj, nismo savršeni, ali je bolje nego pre. Jeste. Kada smo planirali ovu emisiju, rekli smo, ok, imat ćemo ono našu standardnu uvodni deo gde ćemo napraviti neki kratak pregled šta se sve događaje i onda ćemo se orijentisati na jednu temu koja je zapravo često se pojavljivala u komentarima ispod naše emisije kao predlog. Tako je. A to je pitanje organizovanja levice kod nas. I to je nesumnjivo vrlo bitna tema, vrlo aktuelna tema i ja pretpostavljam da nas dvojica, budući da levica svakako nije neverovatno uspešna ovde, nismo u tom kontekstu najbolji sagovornici, ali smo sagovornici dobri u kontekstu toga što smo matori i što dosta dugo trajemo na toj levici i yes. Onda neka iskustva ili barem uvide u neke greške, probleme možemo da podelimo, pa možda nekome od mlađih ljudi pomognemo da ne ponavljaju naše greške i da nešto urade u ovoj zemlji i globalno. Ali onda smo seli i pregledali za taj prvi deo šta se sve desilo od naše prethodne emisije. E sad, vreme se zgusnulo i to je fenomen koji traje već više godina, ne samo od korone već i pre, ali pogotovo nakon korone i stvari se dešavaju kao na traci. I stvari koje, kada smo napravili neki pregled, čisto onako hronološke otprilike relevantnih tema koje bi bilo smisleno iskomentarisati, shvatili smo da ih ima jako mnogo. Yes. I da neke od njih deluju kao da su se desile pre x meseci, a ne pre manje od mesec dana, odnosno od naše prethodne emisije. E sad, u tom kontekstu mislim da je okej da gledaocima kažemo da nam je svakako namera da se bavimo pitanjem organizovanja levice, ali da budući da smo svesni svojih kapaciteta, brzine govora i tako dalje i tako dalje, mi ćemo da krenemo sa uobičajenom strukturom, da napravimo neki pregled dešavanja, pa ćemo onda probati da zagrebemo barem tu temu. A ako probiju razgovori o događajima, uvek možemo da počnemo razgovor o organizovanju i da ga nastavimo sledeći put, jer jeste zaista važna tema. Vreme se zgušnjava inače i to je važno i za taj drugi deo razgovora. Vreme je krenulo da se zgušnjava još od 2008. Sad je došlo do usijanja, ali od 2008. od velike ekonomske krize i onog kolapsa tržišta hartija od vrednosti u Americi koje je izazvalo krizu u celom svetu, je počelo to zgušnjavanje i krenule su stvari da se događaju. Sad nalazimo se u sijanju toga još od tog vremena i to je negde isto važno za ono što si malo pre rekao, šta su uspesi i neuspesi levice i šta ima da se podeli. Oni naravno dosta zavise i od konteksta, ne toliko od napora ljudi koji su na levici, koliko od toga, koliko im kontekst ide na ruku ili im ne ide na ruku. Do 2008. godine govoriti o socijalizmu, a kamoli preduzimati konkretne mere da dođemo do života u socijalizmu ispred nas, a ne samo da komemorišemo one iza nas, je bilo užasno kompleksno i da su ljudi bili ovoliko ili onoliko sposobni da se time bave i pre 2008. i onda sve više, prosto drugačije je vreme, ali sigurno da neka iskustva iz tog vremena mogu da pomognu, naročito sa tim razumevanjem, da se kontekst dosta promenio i da su uslovi za rad mnogo bolji. Ali ajde, Ne, to se potpuno u pravdu, mislim, krenut ćemo, ali hoću se nadovežem na to što si rekao. Ja sam se aktivirao krajem 90-ih, početkom 2000-ih.
ideja pričanja o kritici kapitalizma u društvu koje je očekivalo da samo što nije ušlo u Evropsku tako uniju, je. Da. Da je jednostavno kraj istorije tu i kraj tako istorije, dalje. Kraj istorije, tako zvani, da, da. Najčešći komentari su bili idite u Severnu Koreju. Jest. Mislim, pogotovo što je smješao za nas anarhiste koji svakako nemamo tu vrstu simpatija, dakle, mislim, nije samo oni... Ili idite u Angolu, nedavno. Ili u Angolu, dakle, ovaj, da. Drug Bakić, nije samo onaj idiot Teofil Pančić pisao članke sa takvim porukama Severna Koreja i tako duh dalje. Vremena to je bio duh vremena. I ja se sećam zapravo onih prvih studentskih blokada, još uvijek sam bio student na filozofskom fakultetu, pa to kreće 2005. 2006. protiv školarina, koje su u tom trenutku bile mila majka prema ovome što su danas školarine. Ovo je teror, Ovo je teror. Ali je već u to vreme bilo jasno, mogo je da se prati trend kako idu školarine. Čak se sećam da smo radili neke plakate gde smo pokazali kako gradualno rastu školarine i kakve će one biti za 10, 15, 20 godina, što je sada. Ali sa tom pričom ti si mogao relativno mali broj ljudi da privučeš, jer su ljudi bili u fazonu, pa čekajte, mi smo sada na ono, predvorju Evropske unije, imaćemo para, svako će moći oplati i školarine i sve ostalo. A ideja da kritikuješ kapitalizam je bila potpuno sumanuta i kad pričaš tako nešto, bio si posmatran kao potpuni ludak. Neki od nas su i dalje posmatrani kao ludaci, ali iz drugih razloga. Ali danas je kritika kapitalizma opšte mesto. Čak i u mainstreamu, kada oni pričaju... Oni da se držimo na kritici kapitalizma. Nema, ne. Znači, svi smo mi ludi iz drugih razloga. Da, naravno. To nema veze ne, s kritikom kapitalizma. Ne, to hoću kažem. Dakle, da. Sada se to posmatra kao ne zbog kritike kapitalizma. Da. I to hoću kažem da čak i mainstream, liberalni mainstream će reći da nešto, oni će reći da nešto nije u redu, ali ne postoji bolja varijanta, to je jedino što imamo, sve ostalo je gore, diktatura, ovo, ono i tako dalje, ali jako mali broj potpunih psihopata kao što je Miša Brkić ili tako da, neki ljudi će izaći i reći, ne, kapitalizam je prava stvar. Većina populacije potpuno jasno vidi da je to sistem koji nas sve vodi u pakao i to je u tom kontekstu što si ti rekao, kontekst je drugačiji. Jest, i onda je samim tim i za levicu, tim pre dolaze u pitanje subjektivne snage. Jer objektivna situacija je ono što nas je de facto kočilo jako dugo. Velikim delom je, jednim delom je to promenjeno, ne velikim delom, postoji tekako objektivni problemi, ali sada u prvi plan mogu po prvi put i da izađu i neki subjektivni elementi i razlozi kako se mi organizujemo i kako treba da... I iskustvo sigurno mogu, nije ovo pravdanje bilo kako ni tvog, ni mog, ni bilo čijeg rada, prosto opis neki kontekst, molim kao priča se o... mislim, to su prosto neke činjenice i da iskustva iz tog perioda sigurno mogu da pomognu i neki pogled na stvari ljudima koji se danas organizuju za sebe i o svom vremenu. Ali ajmo na događaje, pa ćemo dobro, da se... ovo je, ja mislim, treća emisija koju počinjemo sa istom temom i to govori tako o tome gde živimo i kako živimo. Ecevit Piroglu, kurdski borac, se nalazi i dalje zatvoren protivpravno u logoru za migrante koji se nalazi u Padinskoj Skeli na osnovu dva kontradiktorna rešenja policije, pritom je čovek sudski oslobođen u Srbiji, država Turska traži njegovo izručenje, srpski sudovi su odlučili da ne postoji osnova za njegovo izručenje, on je i dalje tamo, već 5 meseci potpuno protivpravno, i on je krenuo u štrajk glađu, i ovo je sada već skoro 90. dan kako on štrajkuje glađu. Pokazat ćemo fotografiju kako je on izgledao ranije i fotografiju koju smo uspeli nedavno da napravimo kako čovek izgleda i to je zastrašujuće. On sada ima manje od 50 kila. Prema iskustvu koje imaju lekari koji se bave pitanjem štrajka glađu u Turskoj i drugim zemljama gde postoji ta tradicija, kažu da nakon ispod 50 kilograma telo kreće da izjeda samo sebe, u smislu kosti kreću da se izjedaju, postoji opasnost u svakom trenutku srčanog udara. Država Srbija potpuno ignoriše sve vrste apela koji postoje. Pre neki dan je Amnesty International pokrenula urgentnu akciju vezanu za njegov slučaj.
postoji potpuno ćutanje institucija i to je sad toliko došlo do kriminalne situacije, odnosno toliko je to sada eskaliralo da je njegov slučaj čak pomenut u onoj obskurnoj emisiji Utisak nedelje. Vesna Rakić-Vodinelić, koja je ozbiljna pravnica, je uzela taj primer da pokaže kako izgleda, šta zapravo znači i koliko ljudi mogu da se pouzdaju u pravni sistem ovde. Dakle, ti si oslobođen, srpski sudovi su odlučili da ti treba budeš pušten i ti administrativnom merom policije, koja je namerno napravljena u formi kvake 22, da istovremeno ti je naređeno da odmah napustiš zemlju i da moraš da budeš smešten u logor, stojiš u limbu i ništa se ne dešava. I svi se prave ludi. I to je onako jedna, i mislim, meni je tu isto vrlo slikovito, tu je svakako neki novac involviran, jer niko od političara srpskih nema nikakvu ideologiju zbog koje bi se nečega držao toliko čvrsto, sigurno je neki novac, ali ta bezveznost i taj odnos da ti nemaš čak ni snage da odgovoriš, da kažeš amnestiju ovima, onima, političarima i sveta koji se raspituju šta se dešava, je meni zapravo jako dobra ilustracija sa kakvim ljudima mi poslujemo i o kome govorimo. Imamo situaciju da je jedan levičarski poslanik iz Nemačke, koji je više puta bio kontaktiran od strane države Srbije za različite stvari i tako dalje, zahtevao da se kaže šta se dešava sa Piroglom. Jednostavno je tražio od ambasadorke Srbije u Nemačkoj da objasni šta je stvar, i ona je žena pred njim, nakon što jedno vreme nije imala nikakve informacije, ona je zvala telefonom Ministarstvo pravde i u Ministarstvu pravde su joj rekli, znate šta, taj proces ekstradicije je i dalje u toku. I sada, taj proces ekstradicije je naravno gotov pre godinu i nešto dana. I taj čovjek poslanik je jednostavno u tom trenutku onako se zbunio, rekao, pa dobro, ajde, sad ću se raspitam, ja mislim da nije stvar. I naravno, kontaktirao je nas, mi smo mu odmah dostavili rešenje apelacionog suda u Beogradu, koje je odlučio da je zabranjena ekstradicija. I onda shvatiš da su to ljudi koji su potpuno bez dostojanstva. To su ljudi koji su na nivou deteta koje u osnovnoj školi kaže kuče mi je pojelo domaći zadatak. Znači ti nemaš kičme da kažeš, ej, mi smo odlučili, nećemo da ga pustimo, hoćemo da ga držimo zato što mislimo da treba ili tako. Ne, nego ćeš ti da se izvlačiš na najbedniji način, da dobiješ 24 sata, da kažeš, dok se ovaj sad čovjek sledeći put ne javi i kaže, je, čekajte ljudi, imam rešenje, kako mislite, traje proces kad imamo sudsku presudu i tako dalje. Znači, ti ćeš u toj situaciji da se izmigoljiš za taj sekund. I to je ministarstvo, to su ministarstva kod nas, to su institucije koje postoje kod nas. Ono što sam ja ovde zabeležio, a što sada deluje kao daleka istorija, je ono što se zapravo desilo odmah nakon naše prethodne emisije. Mi smo komentarisali šta će se desiti nakon što je Izrael napao Iran, time što je bombardovao ambasadu, i pričali smo o tome da će Iran na neki način da morati da odgovori. Tako. E sad, malo je prošlo vremena, bukvalno možda par dana od puštanja naše emisije, to se i desilo, i sad ne bi da duvam u naše trube, ali čini mi se da smo adekvatno izanalizirali stvar. Dosta ljudi se jako uplašilo kad je to krenulo, sa pravom, zato što generalno živimo na ivici i od ovih ludaka koji su na vlasti širom sveta, možemo u svakom trenutku da očekujemo početak Trećeg svetskog rata na otvoreni način, ali taj odgovor Irana je zapravo bio simboličan, ako ćemo pravo. Dakle, on je imao određeni domet, ali nije bio takav da to izazove reakciju Izraela sa druge strane i da to onda se razvije u neki... Nastavio se naravno boleština, rat, pokolj koji Izrael nastavlja u Gazi i tako dalje. Ali taj strah koji je kod određenog dela populacije postoji da će sad to da preraste u rat otvoreni Irana, Izraela, pa onda Amerike i svih ostalih, se nije desilo. Odnosno, taj iranski odgovor je bio više tu da, kako se na engleskom kaže, safe face, da bi se delovalo kao da su odgovorili na to, nego da je to zapravo, i to možemo da vidimo pre svega po tome što je Iran obavestio
Jest. Izrael da će da to uradi. Tako što je Turcima koji su u NATO-u, koji su onda imaju svoju komunikaciju sa Amerikom i sa svima ostalima, najavili šta će i kada uraditi. Koliko sam ja razumeo, Iran je odgovorio ozbiljnom pretnjom i pokazao negde u praksi ono čemu se govori u raznim analizama i komentarima već jako dugo, a to je da takozvani Iron Dome nije toliko superiorna odbrana, to je taj američki sistem antiraketni koji Izrael koristi, da to nije baš toliko sjajna odbrana kao što se uvek o njoj priča u superlativima, i da zapravo Iran sa svojim mnogo jeftinijim projektilima može da probije Iron Dome kad bi hteo. Znači, neki od projektila koje su poslali kao svoj odgovor su prošli, i to su ciljano prošli na vojne ciljeve, koliko sam ja razumeo, a ostalo je pitanje, odnosno ne pitanje, nego ostala je pretnja koju svako u izraelskim bezbednostnim strukturama može da razume, a to je da je bio masovniji. Prosto količina vrlo jeftino proizvedenih projektila u Iranu će masom da pobedi Iron Dome u jednom trenutku i krenuće mnogo više da ga probija. To je poruka koja je poslata tim napadom. Ta poruka nije bezazlena. Ona je ovako na nivou neke najšire javnosti jeste prošla kao simbolična, i čak negde možemo da razumemo da odnosno možemo da kažemo svaka čast Iranu na tako uzdržanoj poruci da su onemogućili dalje napade, neće biti daljih avantura izraelskih u tom pravcu i daljeg čačkanja Irana. Dakle, tu neki status quo će ostati kao što je bio pre toga, neće biti ni razgovora, nažalost, nikakvih. E sad da, ono što je zastrašujuće jeste što sve više vidimo od kako se odvija ovaj genocid u Gazi, koje su zapravo razmere potpuno sumanute desničarske, religiozno-mesijanske politike koja vlada Izraelom u ovom trenutku. To prosto kako se sve više odvija i čitava kriza na svetskom nivou i sam genocid u Gazi, to nekako sve strašnije postaje jasno da i ta poruka koja je došla iz Irana sa tim ovo, sad smo vam pokazali, kako bi ovo moglo da se zadrži da nam odgovor nije uzdržaniji i da nismo se dogovorili sa Amerikancima i sa ostalima da će odgovor biti veoma suzdržan u smislu nemojte ponovo, da to, nažalost, izgleda da mi se, nažalost, nalazimo u situaciji da to u Izraelu bre nema ko ni da čuje. Da je stvarno ono nivo ludila koji je, mislim, to je odavno proces skretanja Izraela udesno i jedine politike i iz vlasti i iz opozicije i sa svim, mislim, u svim nekim mainstream snagama u Izraelu, da je jedina politika ovo što sada radi Netanjahu i da druga ne postoji čak ni u opoziciji i da su svi potpuno opijeni time što je krenulo kao neka ekstremna desnica po naseljima, svi oni potpuno sumanuti ljudi koji dolaze tamo zato što ih je Bog poslao da. Ili već kako, zato što im je Bog obećao tu zemlju, da to više nije neka tamo marginalna politika nekih sumanutih, poremećenih ljudi koji dolaze u ta naselja da žive jer ih je Bog tamo poslao, nego je to postao Izrael. To je Izrael. To je izraelska politika, i to ne samo Netanjahu, nego čak i kad bi ga neko smenio. To je ono što plaši da ovakav odgovor Irana bi možda sa nekim racionalnim vlastima napravio i neki malo ozbiljniji rezultat, ali to je ostalo samo tako, neka simbolična poruka, status quo se nastavlja, ne diraš me, ne diram te, to je to, možda čak u nekom trenutku ne ni to. Ali, mislim, nastavili smo se razvijaju događaj i posle toga, jeste. Zaista sve ide, mislim, na gore. Koliko je to patološki, dakle, ta situacija sa Iranom, sa Izraelom, mislim da se mi razumemo,
Nisam ja sad siguran koliko bi opozicija baš identičnu politiku, vrlo sličnu, svakako na retoričkom nivou vrlo slično. Mislim da je jedan od bitnih elemenata i činjenica da Netanjahu ovdje igra za svoj život i slobodu. Jeste, dakle, to je tačno. Dakle, tu postoji i subjektivni nivo toga što je on čovjek kome sloboda i život zavise od toga da ostane na vlasti i on je onda jednostavno psihopata beskrupulozni koji će da uradi bilo šta pa i da krene u masakr neviđenih razmera da bi se zadržao na vlasti, da je to jedan od onako jako bitnih, mislim da bi ovi ostali možda bili podložniji nekoj vrsti kontrole ili barem ne sad neke velike, ne, ali razmere bi možda bile nešto malo manje ili nešto ograničenije, kako bih rekao, ali to je sve sad u domenu spekulacije, ali koliko je sve to patološki, vidimo meni se čini po ovim dešavanjima sa studentima po Americi, Francuskoj, mislim, to su stvari koje, takve scene se nisu dešavale ni za vreme Vijetnamskog rata. Da. Znači, ta vrsta policijske brutalnosti, ta vrsta, imamo, znači, u zemljama, naravno da postoje neki izuzeci, odnosno zemlje sa vrlo specifičnim sistemom, tipa naši prijatelji u Sloveniji već duže vreme blokiraju fakultete, zahtevajući i tako dalje, pa ih tamo niko nije ubio još uvek. Uh-huh. Dakle, ali sam se vidio danas baš sa prijateljem iz Austrije. Znači, na nekoj travi ispred univerziteta. Znači, ne, nije blokada, nije francuski stil da kažemo blokiramo fakultet ili ne znam. Stavili su kamp. To je trajalo 48 sati. Došla je policija, sve ih je odnela. Niko nije pomenuo pitanje autonomije univerziteta. Čak ni da kaže, postoji autonomija univerziteta, ali u ovom slučaju su ovi grozni antisemite. Znači, neko opravdanje da ti daš. Znači, to nije pominjano. Znači, u Americi su uhapšene hiljade studenata. Znači, bilo koja zemlja, TZV autoritarna, Kina, Rusija i tako dalje, kada bi deseti deo studentske populacije koja je uhapšena u Americi uhapsila iz bilo kog razloga, bi bila označena kao najgora diktatura, Tiananmen 2 i tako dalje, i tako dalje. Ovo je sve normalizovano. I sad to sa jedne strane će svakako doprineti radikalizaciji mladih ljudi koji su tu na neki način suočeni verovatno po prvi put sa tim šta je zapravo sistem u kome rade i jedan deo čak i one nepsihopatske liberalne javnosti koji će da kažu ok, ali sa druge strane to pokazuje jednu jako opasnu tendenciju u pravcu u kom ide sistem zaoštravanja represije, brutalizacije sistema i nečega sa čime ćemo morati u krajnjem slučaju na kraju da izađemo na kraj očigledno nekim merama koje će biti u stanju da odgovore na tu silu. Jer tu ne postoji više ona iluzija koju je liberalni sistem stvarao, da postoje neke vrednosti, ideje oko kojih se držiš i tako dalje, su sada nestale. To više ne postoji, ta iluzija više ne postoji, ona nikad nije bila realnost i to znamo što smo pričali na slučaju Assangea i tako dalje, i tako dalje. Ali je sistem mogu sebi da priuštri u centru, da glumi da su neke stvari moguće. Toga više nema. I ja se nadam da će to onda jedan deo, dobar deo populacije poštenih liberala, ljudi koji su imali neke iluzije, najzad usmeriti u pravom pravcu i reći, aha, radikalizovat će definitivno sada ovu omladinu sa kojom to zapadni svet očigledno ne zna šta da radi. Znači, gledamo u Americi kako Biden s jedne strane očigledno popušta pod tim pritiskom, postavlja nekakve uslove u Izraelu, nema teorije da bi ih postavio da nije toliki pritisak ali i generalno javnosti koje se on pokazuje... On postavlja uslove, ali pitanje da li ih sprovodi. Ne kažem da je to nešto mnogo efektivno, ali nateran je na jedan iskorak u tom pravcu, jer mora, nateran je da se obrati na svoj lažljivi način, ali da se obrati i tom delu javnosti koji je neposredno pre pokušali su jednostavno da diskvalifikuju kao antisemitski. I onda kombinacija protesta, podrške javnosti, onoga što pokazuju istraživanja kako ko stoji, gde mu tačno slabi podrška, jeste dovelo do toga da mora da napravi nekakav korak, hteo ne hteo, i da ga to dovede makar na rečima, stvarni konflikt sa Izraelom. Mislim da tenzija koja je nastala nakon ograničenja koje im postavio jeste stvarna.
opet, ne mislim da će dovesti do ukidanja pomoći i oružja i pozitivnih tako efekata po ljude koji sada tamo ginu i umiru od gladi, nažalost ne, ali jeste jedno pomeranje koje menja odnose snaga. Samo da se vratimo korak napred, opet ćemo odužiti, ali mislim da je važno. Na samom početku oktobra 7. Beše 7. jel? Izrael imao sve na svojoj strani što se tiče mogućnosti kako će tu situaciju da preokrene, da okrene u svoju korist i da na njoj nastavi da gradi svoju politiku progona palestinskog stanovništva. Hamas ne samo što je organizovao nešto za što se većina mainstream politike u svetu saglasila da je teroristički napad. Mislim, terorizam je nejasan inače pojam, ali svi su negde razumeli da je to nešto terorizam, to što su oni uradili. Nije bilo mnogo podrške za akciju Hamasa u onim delovima svetske politike koji o nečemu odlučuju i koji se pitaju o našim životima. U regionu nije bilo mnogo podrške. Rascepkanost arapskog sveta je bila na onom nivou na kojem ga znamo decenijama unazad. Čak i one snage koje tradicionalno podržavaju palestinsku borbu su bile izrazito anti-Hamas. Da krenemo od Sirije, Hamas je podržavao anti-Asad snage za vreme rata u Siriji. Sirijska vlast svakako nije imala mnogo simpatija prema Hamasu da bi u tom trenutku zalegla za njih, za to što su radili. Da ne govorimo o Egiptu, njihovom problemu sa Islamskim bratstvom koji je takođe povezan sa Hamasom, sa svim ostalima, znači jedna vrlo nepopularna i bez mnogo podrške od organizacija, znači podrška svedena praktično na Iran, pričam od onih koji mogu nešto pomognu, koji mogu nekakvim sredstvima da stanu iza njih i nekakvom političkom snagom. Došli smo u situaciju da je Izrael svojim potezima, svojim genocidnim potezima, doveo do toga da su praktično oni i SAD ostali izolovani. Preći takav put od oktobra do danas, to je stvarno poduhvat. Jeste. To je stvarno, znači, prosto kad se setimo koliko je bilo teško zastupati, ne tražiti razumevanje za Hamas i njihov pokušaj bekstva iz zatvora, i to bekstva iz logora. Iz logora, da. Nego koliko je zbog činjenice da svi mrze Hamas bilo teško zastupati palestinsko stanovništvo, pa doći do ovoga gde se sad nalazimo, gde su zapravo svi oni koji sprovode genocid od oktobra do danas zapravo ostali izolovani i izgubili podršku do koje im je vjerojatno najviše stalo, a to su zapadnoevropske zemlje, jel? Taj kao ključni saveznik. To je, to stvarno je trebalo da se potrudiš da budeš. I sad, odakle to dolazi, i to, zato sam, možda sam malo previše raširio, ali upravo zbog toga, odakle to dolazi, mislim da dolazi generalno od stanja, kažeš, patologije izraelskog društva koji je prosto, mislim da i ako bi Naftali Bennett se vratio na vlast ili došao neko drugi, da samo na koji način bi on dilovao sa SAD-om ili sa nekim, nego da sam društveni pritisak bi terao i svaku neku drugu vlast da ne može da ide mnogo dalje od ovoga, a to je istrebiti Hamas, u zagradi istrebiti celokupno stanovništvo iz koje će generisati novi Hamas. Da se mi razumemo, da pojasnim. Dakle, naravno da Izrael je apartheid država. Dakle, i bilo ko upravlja apartheid državom je upravljač logora. Da. I tu sad uopšte, naravno da ne mislim, ja sam samo hteo da naglasim da postoji i još jedan dodatni element koji bi u situaciju, koje bi neke stvari možda mogle da budu manje pritisnute, u slučaju Netanjahua ne mogu da budu, jer je njegov život i sloboda lična
takođe deo igre koja traje. I to je onda element, i tu si potpuno u pravu, dakle, u kontekstu izolacije Amerike i Izraela oko svega toga, oni su na kraju, Amerika je stavila veto na Palestinu, naravno, dakle, u Savetu bezbednosti, ali onda je bilo glasanje u Skupštini Ujedinjenih nacija. I tu je ogromnom većinom, jeli, dakle, predloženo da Palestina treba bude predložena za državu koja će biti deo Ujedinjenih nacija i tako dalje. Moram priznati da je tu mene začudila Srbija, koja je glasala za tu odluku, jer uzimajući u obzir dupeuvlakački odnos ove države prema Izraelu, prodaja ogromne količine oružja njima, činjenica da ovde izraelski investitori imaju vrlo dobru poziciju i tako dalje, a ovde jedino novac odlučuje o stvarima, ne bi me začudilo da Srbija odradi neki posao, kako bih rekao, glumatanja neutralnosti, želje da se ne izjasni, da glasa neutralno povodom svega toga, tako da me je začudilo u jednom trenutku da je glasalo za, a onda sam shvatio ovo čemu si zapravo ti pričao. Pa da, oni su sada toliko izolovani da je jednostavno samo, ne znam, Tulao ili ne mogu se setiti koja od onih ostrvskih državica će zajedno sa Amerikom i tako dalje da bude toliko psihopatska da u ovoj situaciji masovnog zločina koji se odvija pred očima svih ne da neku tu vrstu podrške. Kad sam tu pomenuo taj izvoz od oružja, tu je stvarno katastrofa to što radi SDPR. Činjenica da izvozi oružje u sred masovnog zločina pokazuje, mislim, trgovci oružjem nikada nisu bili moralne gromade, to sad nije pitanje, ali hoću reći, dakle, jedna je stvar izvoziti oružje, pogotovo je jedna stvar kada to radiš, ne znam, antikolonijalnim pokretima kao što je radila Jugoslavija u nekom trenutku ili nešto tog tipa, a potpuno je druga stvar da ti u trenutku dok na svakoj televiziji, društvenoj mreži možeš da gledaš direktno kako izgleda ubijanje beba, ljudi i tako dalje, da ti sad izvoziš oružje tim ljudima, i stvarno sam, to mi je onako baš gadno i jako se sramotno osjećam što doživim u zemlji gde se tako nešto dešava. Pri tome ne da je baš sasvim nebitno, i zabranjeno je. A to je posebno stvar, naravno. Znači, krše se mimo svih obzira, takođe i zabranjeno. Tako da mi je jako drago da su neki mladi ljudi unakazili fasadu SDPR-a, pokazujući da naš narod ipak nije psihopatski kao upravitelji tih firmi i da mi nećemo dozvoliti i reći da je u redu da se ide okolo, ubijaju bebe i da se dostavlja oružje ljudima koji to rade. Tako da, no, to je što se tiče Palestine. Pominjali smo malo Ameriku. Ima jedna stvar vezana za Ameriku koju bih samo kratko prokomentarisao, a koja mi je zapravo jako interesantna. Pričali smo u nekoj prethodnih emisija kada je Navaljni umro. Wall Street Journal je pre nekoliko dana doneo vez da CIA smatra da ga nije ubio Putin. Sjajno. Što, mislim, sa cijelim onim sankcijama koje su uvedene, sad su uvedene dodatne sankcije Evropske unije i Amerike, Rusiji, dakle, zbog ubijstva, dakle, naravno, to nije bilo na front page-u Wall Street Journala, to je bilo negde zakopano, da bi oni mogli da posle brane sebe kao objektivne novinare koje, evo, doneli su i tu vest i tako dalje, ali, znači, mi koji obraćamo pažnju, smo videli tu vest. Jes, dobro, dođi kao činjenica da još jednom nagazimo na ono vrlo važno pitanje razumevanja šta je novinarstvo danas, odnosno šta je to kako se sa zapada razume šta je novinarstvo danas, a to je da u celoj onoj halabuci, o tome smo pričali prošli put, da je jednostavno prihvaćeno, ubio ga je Putin jer se to uklapa u narativ, tačka, bez ikakvog dokaza, i svako ko je tražio neki dokaz, svako ko se zapita, čekaj, izvinite, kako to znamo, znači prosto sama činjenica da je čovjek umro u zatvoru, što je naravno strašno, ne znači da ga je ubio onaj koga bi, ono, ovaj, zato što se to uklapa u neki profil. Svako ko bi postavio bilo tako pitanje, diskvalifikovan kao Putinovac, kao autoritarac, kao već šta se priča o ljudima kojima se tako nešto nalepi.
I sad imamo prosto i činjenicu da to nije bilo, tako da to, da li postoji za to neki dokaz, kao nije samo neko pitanje koje valjda svaki normalan čovjek treba da postavi, čekaj kako to znamo, nego sad zapravo i znamo da nije bilo i da celokupni zapadni medijski svet koji se kune, između ostalog u istraživačko novinarstvo, u profesionalnost, u izveštavanje i sve ostalo, kao nešto što postoji samo tu i na Divljem istoku toga nema i svi su propagandni pijuni. Sad zapravo vidimo da u tome što se tvrdilo i što je bilo kao pa to se zna, ne zapravo je potpuno drugačije od toga što se zna. Potpuno drugačije i to je onako... No dobro, ajmo dosta smo se Amerike bavili, ajmo malo pređemo u naš region. Bili su neki izbori u Hrvatskoj i Makedoniji. I zanimljivi su, čisto onako usputo to treba pomenuti, HDZ je naravno pobedio u Hrvatskoj, kao što je SNS pobedio kod nas i kao što će nastaviti da pobeđuje, nije apeli i ukazivanje na njihovu korumpiranost, što je strategija opozicije, a i ovdašnje, a i tamošnje, očigledno nikoga ne zanima i to nije urodilo plodom, jel? Dakle, a ono što je zanimljivo je da će ustaše da uđu u, mislim, proustaške stranke, da čine većinu zajedno sa Plenkijem, u Hrvatskoj konkretno. Ja moram priznati da nisam bio siguran odmah da li će se Plenković opredeliti za DP, odnosno Domovinski pokret, odnosno tu proustašku stranku, ili će ići sa moramo, kako se zove ovi hrvatski, jer je njegova politika upravo to, malo liberalizma, malo fašizma i onda može na obe strane da se okrene tehnokratski, ali naravno mnogo lakše podmititi ove ustaše, dati im neke potpuno idiotske i nebitne resore, kao što su Milici Zavetnici dali ovde, ne znam, za brigu o porodici, tako nešto. Tamo su dali poljoprivreda, što je relevantno, ajde, ipak nekako još i može da se kaže, ali ne znam, dijaspora ili tako neke potpuno besmislene resore, i dali su privredu, ali ne nekome koji je član, nego nekom tajkunu koji njih podržava. Znači, to je razvoj situacije u Hrvatskoj. I ono što je zanimljivo je da je SDSS bio, da su proustaše zahtevale da SDSS ne bude deo vlasti. Odnosno da Pupovac i njegova ekipa ne bude deo vlasti, što naravno nikoga ne čudi. Ono što je zabavno je što je Pupovac godinama, tih 8 godina koje je bio na vlasti, objašnjavao zašto glasa za svaku i naj onako otvorenije, bljutavu i promašenu politiku Plenkovića, glasao je za najobskurnije likove na postavljanje mesta, znači stvari gde nije morao, on je bio najverniji pas Plenkovićev, a obrazloženje je uvek bilo moramo da sprečimo da hrvatska politika ode u desno i da se proustaški frakcije dođu na vlast. I ta politika je, kao što vidimo, nakon 8 godina dovela upravo do toga da otvoreno proustaške stranke ulaze na vlast. O toj užasnoj politici treba da pričamo, ako nam ostane vremena, u ovom drugom delu. To jeste zaista jedno od najvažnijih pitanja, taj konstantni kompromis, taj samouništavajući kompromis sa takozvanim umerenim snagama koji nikad zapravo ne vodi tom željenom cilju da umerene snage to triumfuju i da sprečimo dolazak fašista. Da, to nikad ne vodi tome. A to da, mislim, dobro je za onaj Jeste, za drugi deo. Mislim, nećemo sad da dužimo, onako imamo još gomile teme i to smo već rekli, ali u Makedoniji je bilo malo drugačije i stranka koja sebe vidi kao levičarsku, mislim, samo ime to kaže, levica, je zapravo prilično dobro prošla u odnosu na prethodni... Jeste, popravili su rezultat, ne sam sa tačno brojeva, ali da, idu uvis i to je, da, to jeste, čini mi se, u celoj bivšoj Jugoslaviji, regionu, a kažem Balkanu, znači meni se čini, ja mislim, kao vidjet ćemo kako se stvari razvijaju, ali meni se čini zaista kao najbolja vest napredovanje makedonske levice, kao najbolja vest i kao ono nešto na što se treba ugledati i iz čega treba učiti to
kako se tačno desilo. U tom kontekstu Radnička fronta u Hrvatskoj nije uradila ništa. Da, na kraju, da. Ali mislim i to je sve posljedica tog taktiziranja. Oni su u jednom trenutku mislili da će sa SDP-om da idu. Toliko su bili spremni da je Katarina Perović u jednom trenutku rekla da nije protiv kapitalizma, nego protiv neka najopskurnija moguća pozicija, koja pa je onda obrisala taj status nakon što su ih išutirali iz koalicije zbog ovih najgorih liberala koji su tamo i tako dalje. Mislim, to je onako baš jedna tužna priča, dakle, kako je to sve izgledalo. Ove, mislim, kako bih rekao, meni kao anarhisti nije tužna priča, meni je... To je očekivano za mene, ja mislim da je to... Za perspektive elektoralne borbe levice sam rekao da ovo jeste vrlo, vrlo važno ispratiti i izanalizirati kako, kako i zbog čega tačno ljudi u Makedoniji napreduju, a zašto u drugim delovima ili imamo ovu neku potpuno nekakve kopije onog najgoreg sa zapadne levice što se obraća zapravo ovaj nekim delovima liberalne klase koji se smatraju za levičare i onda u zavisnosti od toga koliki je taj sloj u svakom društvu, pa je u Sloveniji malo uspešnije, a u Hrvatskoj i u Srbiji malo manje uspešno, da to prosto konstantno kopiranje i to prihvatanje tog ponižavajući kolonijalnog položaja, da ovde može da se desi samo nešto što je odjek iz Pariza ili Londona ili Brisla ili Vašingtona, a ne bilo kakvo autentično razumevanje je, da, zapravo taj neki put koji ono, nema nikakvu perspektivu i nije čudo što nema nikakvu perspektivu, što nije put kojim idu ljudi iz makedonske levice. To je da, oni su antiimperijalisti, to je dobra stvar, dakle, mislim, u zemlji zaista koja je morala da kraju da promeni ime, bi bilo baš mnogo da tako nešto pokušavaju da integrišu neku levičarsku politiku, da nemaju barem taj antiimperijalistički element relativno jak. A mislim, kad si pomenuo Sloveniju, ja ne znam da li si video o reklamu za Luku Meseca i o tamošnoj levicu, njihov vođe, jel? Ta reklama je kao, on putuje vozom i ide iz jednog voza u drugi voz, valjda pokazujući, valjda je, ja nisam siguran sad da li je to sad ekološki element koji pokušava da prezentuje, ali dakle reklama za Luku Meseca deluje kao reklama za, malo lošije urađena reklama za železnice Slovenije. Ili evropske železnice, budući da je u pitanju izbori za Evropski parlament u konkretnom slučaju, pa on ide iz jednog voza u drugi, mislim... ispod svakog nivoa. Ali kad smo pominjali sad, znači, pitanje organizovanja levice generalno, postoje neki datumi koji, naravno, kad se pretvore u neke obične ceremonije, onda nemaju nekog značenja, ali sa jedne strane zbog svoje istorije, s druge strane zbog toga što ih je moguće pretvoriti u nešto borbeno, čini mi se da imaju veliki značaj. Govorim o obeležavanju 1. maja. Jednostavno kažem, znamo da postoje tendencije tipa kao ovi nesrećni Skojevci i NKPU-ovci, gde se ti pretvoriš u kulturno-umetničko društvo pa obeležavaš Staljinov rođendan, Lenjinov rođendan, Marksa, Engelsa, ustanak Jugoslavije, ovo ono, ideš svuda, postavljaš vence i tako dalje, i to ti je čitav politički angažman, dakle, i to je se onda kao posmatra kao angažovanje, to je nešto što je besmisleno, ali 1. maj je počeo borbeno i do dan danas 1. maj u Turskoj, čak i u zapadnoj Evropi, u Parizu i tako dalje, i te kako predstavlja izliv radničkog gneva protiv vladajuće klase i može da doprinese tome da vladajuća klasa pamti da postoji neko ko može da im dođe glave i da treba da se plaši. I ja mislim da je to i na taktičkom nivou vrlo dobra stvar za levicu, dakle, generalno mislim da gazde treba se plaše radnika u svojim firmama kad dođu, da generalno treba u društvu da se plaše od toga, i mislim da nasilni veliki 1. majevi, sad ne znam da li bi se ti složio sa tim elementom o nasilju, ali dakle svakako masovno organizovani protesti za 1. maj treba da budu jedan od elemenata zastrašivanja vladajuće klase.
I onda uvek dođemo na ono što se dešava u Srbiji, a to je vrlo, vrlo slaba organizovanost tako nečega. Mislim, ja znam da je, ne znam, i PRL radila neke svoje skupove i tako dalje, ali to je sve relativno malo. Sindikati ignorišu stvar ili organizuju deljenje pasulja i tako nekih stvari na kojima, pošto ti sindikati su toliko žuti da njihovo članstvo vidi da oni ništa ne rade, na tim skupovima se uglavnom pojavljuju birokrate tih sindikata. Jeste. Ti znači imaš 1. maj na kome ne dođe članstvo, lupam sada, nezavisnosti ili Saveza sindikata, nego dođu birokrate zaposlene u nezavisnosti Saveza sindikata i sad, pošto je to ipak glomazna struktura, ti možeš da okupiš par stotina ljudi, jer postoji par stotina plaćenih funkcionera tih organizacija koji se pojave. Mislim da moramo da radimo malo u tom pravcu i da mislim da bi bilo jako dobro razmišljati da, otko znam, budući neki 1. maj bude organizovan na neki ozbiljniji način i da na neki način ozbiljnije postavimo na dnevni red pitanja koja su relevantna. Ne, razumem skozi, ono, čujem to od dosta ljudi i u partiji. Ja nisam dobar sagovornik za tu, za tu temu i to je definitivno dobrim delom generacijska stvar. Ja sam prosto iz generacije koja pamti i 1. maj i 8. mart i tako dalje kao državne praznike sa sve državnom pompom koja je iza toga stajala, i to iz generacije koje pamti žene koje za 8. mart kažu: ako je samo ovo moj dan, onda skloni to cveće, da bi ga sebi u dupe, razumeš? Znači, potpuno sa pravom. Prosto, razumeš. Tako da, potpuno razumem i kao čujem od ljudi isključivo mlađih to o čemu ti govoriš, da postoji potreba da se na taj dan, da to nešto što kažem ja između ostalog pamtim kao državni praznik, i ne samo kao državni praznik, nego i u ovom kasnijem periodu od kako smo krenuli ka kapitalizmu i 90-ih i kasnije, ne samo kao državni praznik, nego takođe ono najgore vreme privatizacije kao dan kada veliki sindikati, koji inače ostala 364 dana, ne preduzimaju ništa da zaštite radničku klasu od deindustrializacije, na taj dan dođe da pokažu da nešto radi, i onda to dodatno bude grozno čak i u odnosu na onaj državni praznik iz SFRJ, koji nije bio toliko grozan, kao što je prosto bio kič. Ali ne, nije bilo ništa toliko nemoralno u tome, na način na koji je apsolutno bilo nemoralno kada su se sindikati na taj dan pokazivali da mogu da izvuku svoje članstvo na ulicu i da kao pokažu nekakvu snagu, a zapravo sve ono, svih onih ostalih dana u godini ne da je ne pokazuju, nego prodaju ljudi levo i desno. Da, onda imam kao taj neki problem, ali, kako da ti kažem, nove generacije imaju svoj 1. maj i apsolutno treba da se posvete o tome. Ja prosto nemam taj doživljaj i onda teško da sam sagovornik za to. Treba da artikulišu ljudi koji su danas koji su više radnička klasa ovog vremena nego što sam ja. Tako da, čisto neka ograda zašto nemam mnogo entuzijazma oko 1. maja, 8. marta, i kažem to od tih dana koje pamti također, u nekom drugom svetlu. Da. 9. maja je takođe obeležen kod nas, što da. Je isto ono, ta boleština sa pobedivanjem, sa 9. maja tek promenio značenje onoliko. Danom Evrope i tako dalje, ono, baš boleština. Dve onako mračne, malo kad nešto u Srbiji pričamo, nešto mračno, da li je Eđevit, da li je ovo buđavo obeležavanje 1. maja, da li je, i evo sad neke dve stvari koje sam zapamtio da su se desile u ovom periodu, a koje su zapravo, opet kažem, mračne, a ne treba ih zaobići. Prvo, nisu našli onu malu Danku, devojčicu koja je ubijena, i o kojoj smo mi pričali kao vrlo jednom mračnoj situaciji, jer znamo da je neki čovek ubijen u policijskoj stanici, mračnoj situaciji prvo zato što je dete nestalo, a onda zato što je ubijen u policijskoj stanici čovek, koje navodno ima neke veze sa tim. Ali ono što je zanimljivo je da su izašle informacije da su urađeni DNK analize svih tragova na kolima koja su navodno udarila to dete i ubila ga, i nijedan od 500 tragova nema veze sa tim detetom. Što znači da
ne samo da je ubijen neko što, kako bih rekao, pričali smo to u jednoj od prethodnih emisija, nije stvar da li je kriv ili nije kriv, nego je pitanje da li država ima prava da te ubije iz bilo kog razloga, nema prava to da radi. Ali ovdje sada dolazimo do jedne još luđe situacije, da možda taj čovjek nije imao nikakve veze, da su njega ubili ovako, da ova druga dvojica isto, mislim, znači jedna onako... Kao posljedica hajki, pa ajde evo stvarno neka nam i ovo bude još jedan motiv da krenemo stvarno da razvijamo što bolje te instinkte, da svaki put kad nam kažu da je neku monstrum i da treba da se organizujemo u hajku da jurimo monstruma, da što pre se priberemo i da zamislimo sebe ne kao nekoga ko je slabiji i brani se od monstruma, nego kao monstruma. Jer moja prava, tvoja prava, prava svih nas su prava tog monstruma, ne prava onoga, te neke slabe osobe, neke devojčice, neke žene, nekoga, neke nejači, za koje nam se kaže da to sve radimo da bismo branili njih. To je naravno neophodno, ali ono što jesu prava oko kojih prvo treba da se zabrinemo jeste, to je to, to je kad nas organizuju u hajku, pokažu nam prstom, opet bez ikakvih dokaza, bez ičega, prosto kad igraju na naše emocije, da stvarno krenemo da razvijamo otpor na to igranje sa emocijama, jer to su situacije u kojima se ne dozvoljava razgovor, ne dozvoljava se pitanje, kao ono sa Navalnim što smo pričali malo pre, ne dozvoljava se pitanje da to nije monstrum. Da. Ako nije, to prosto, znači, da. Ajde da možemo valjda da ono, kako se kaže, hodamo i žvaćemo žvaku u isto vreme, da budemo isto vreme zabrinuti za žrtve i da zamislimo sebe u situaciji onoga protiv koga se organizuje hajka, bez ikakvih dokaza, bez ičega, samo emotivno držte lopova, držte monstruma. Kad smo kod priče o monstrumima, druga stvar koja je ta tragična stvar je zapravo godišnjica ubistva u Ribnikaru. Da. Jer to se takođe u ovom periodu, kažem, zgusnulo se vreme i onako, mislim, tu nema šta mnogo da kažemo, mi smo ispričali našu priču kod toga, ali samo, dakle... Da potvrdim još jednom, da je apsolutno krivicom onih snaga koje su politički zloupotrebile taj događaj da bi digle kampanju i da bi pokušali da preko te situacije dođe na vlast. Isključivo njihovom krivicom. Mi smo godinu dana kasnije. Nismo praktično reč prozborili o tome, na primer, što meni se čini kao centralno pitanje, kako su mere štednje uništile naš socijalni, obrazovni sistem, sve one ustanove koje je trebalo da reaguju na tu situaciju. Kako su ga uništile, opljačkale, osiromašile, kako ljudi nemaju elementarne uslove da rade svoj posao i onda su dodatno pod pritiskom i pod traumom zato što to ne mogu i dodatno pod pritiskom priča koje nemaju nikakve veze sa stvarnošću. Mi i dan danas obeleli nismo o tom problemu, bavili smo se godinu dana glupostima, dok na kraju ta zabrinutost, potpuno opravdana zabrinutost, masovna zbog jednog tragičnog događaja, nije ispumpana u jednom izbornom porazu. I sad jednostavno više kao ne možeš da razgovaraš o tome jer je prosto ispumpano sve ono. Ispumpano nezadovoljstvo koje je postojalo i to je, mislim... I zapravo na neki način je to uvod u ovu treću tragediju, a to je opozicija koja izlazi na lokalne izbore. Jer nije, kako bih rekao, tragedija je prvo počevši od, ako govorimo o Beogradu, o ljudi sa negativnom harizmom koji su se kandiduju za gradonačelnike poput Dobrice. Ali je tragedija i u tom smislu što nastavlja, zapravo to je ta grupacija o kojoj si pričao, koja je lešinarila oko ove stvari i koji su sada izlaze na izbore, oni... Rockefellerov mali Sava... Kreni promeni, da, Manojlović. Kreni promeni, znači, koji je... društvene mreže su dobre zato što
iz više razloga, ali jedan od razloga zašto su dobre je zato što ranije kad si imao medije, novine, knjige, televiziju ili tako nešto, radio emisiju, političar se pripremi pa onda priča. Yes. I sada oni su toliko debilni vrlo često da i tu možeš da vidiš koliko su debilni, ali je to ipak nekako ograničeno. Manje forma. Spontano, da. E sad, na društvenim mrežama oni su spontaniji i ti onda mnogo bolje možeš da vidiš kolike su to morončine. Šta je njemu palo na pamet? Znači, ova morončina Sava se druži sa ovim jednim od, on je neki prestolonaslednik, ovaj Karađorđević, kako se zove, ova morončina koja, koliko sam shvatio, je sada zvanični naslednik nakon ovog Aleksandra, on će sada bude kao prestolonaslednik nepostojećeg prestola. On je meni upao u oči zato što je pričao o tome da bi Karađorđe, da je živ danas, ulagao u Bitcoin. Jer on ima Bitcoine i bavi se promocijom kriptovaluta, govorimo o Karađorđeviću. A ovaj Sava Manojlović njega malo na društvenim mrežama promoviše kao jednu... Nisam to vidio. Znači, to je taj... Znači, i u tom smislu, znači, to je jedno tocilo. Da nešto ustane Karađorđe da mu razbije glavu. Da ustane Karađorđe, stvarno, apsolutno. Dakle, to je stvarno za Karađorđe. Bilo bi jako dobro da Karađorđe ustale i da razbije glavu svim ovim govnarima koji drže Eđevita Piroglova zbog turskog zahtvora, zbog turskog zahteva ovde. To bi takođe bilo dobro, ali bi još bilo bolje ili bi jednako dobro bilo da ga vidimo i u kontekstu njegovog debilnog potomka koji misli da bi ovaj ulagao u bitcoine i Save Manojlovića Rockefellera koji misli da je to zapravo ličnost koju treba propagirati i koja je onako sjajna. A sa druge strane, znači, ovi drugi što izlaze, znači, kako bih rekao, Save Manojlović je zamena za Đilasa. I sad, budući da Đilas jeste jedno tocilo i krembil, dakle, onda ovaj jeste, kako bih rekao, taj folder, dakle, ali nije, ipak Đilas ima milione, ovaj nema milione, i ipak Đilas ima veće iskustvo nego što imaju ovi, ali ova druga ekipa je meni zapravo Dobrica i ovi svi, kako se zovu, ubiramo borbu ili... Ne znam kako im se zove sada. Zeleno-levi priključenja, da. Ćuta isto. Ne znam da li si isprati ovu situaciju sa potpisima. Stvarno, i dalje mi je teško da poverujem da, kao, imaš pare, možeš da platiš ljude koji nešto znaju. Da u celom tom ekosistemu koji se bavio tim poduhvatom, a da li je moguće da nije postojao niko da kaže da pasivno i aktivno biračko pravo idu zajedno, da... Možda da objasnimo čisto ljudima šta je bilo, dakle... Da, šta se tačno desilo. Dakle, njima liste na nekim opštinama nisu odobrene, znači GIK im je odbacio liste, jer su kandidovani ljudi koji su prijavljeni na tim opštinama nakon onog datuma koji je bio dogovoren u izmenama zakona o biračkom spisku, koji je opozicija tražila, znači opozicija tražila da se, znači, propisi o biračkom spisku promene u smislu da nakon određenog datuma, ne znam, zaboravio sam ima tamo koji je tačno datum, koji je promenio boravište, ne može da glasa i to je suzbijanje onog problema fantomskih birača, seljenja ljudi da što je po sebi kriminalno, da se razumemo, tu siromašni ljudi su tu najvećem udaru, jer ima ljudi koji sele se od mesta do mesta. Mislim da smo razgovarali o tome da ne dužimo dalje. Ali to je sad nešto što je opozicija izborila. To je opozicija tražila, da. Opozicija je izborila se. I da onda, kao, je li stvarno moguće, mislim, i znamo dosta tih ljudi, i ljudi koji se tamo bave izborima, ovaj, u tim organizacijama, u Ne dajmo Beograd, do Zeleno-levom frontu, i u tim drugim organizacijama koje su iz te njihove grupacije, je li stvarno moguće da niko nije imao da im kaže da se to takođe odnosi i na pravo da budeš biran? Koje je kadrovsko stanje, čoveče, tih oce... Mislim, ne znam, ja sam čuo mnogo goru priču. Znam ono što sam video u novinama, ne znam... Ja sam čuo mnogo goru priču. Dobar? A to je da su oni bili svesni tog problema, da jednostavno imaju ljude na listama koji nisu bili prijavljeni na ovoj lokaciji u tom roku, ali da su im obećali ovi iz vlasti da će se to primjenjivati tek kasnije i da neće se primjenjivati na ljude koji su kandidovali. Obećano u formi rečeno im je. Znači, ne na nekim papirom nešto, nego su im rekli ovi da oni neće to raditi i ovi su poverovali na reč
ovima, a da su onda imali na sastancima svoje koalicije diskusiju o tome, jer su neki malo inteligentniji, što je teško poverovati, ali izgleda Lutovac i njegova ekipa im je govorila da će da obore liste i onda su oni preglasani. Jer ostali su mislili da neće biti oboren liste. Što znači da su ovi ljudi potpuni degenerici na kub. Pa da, to, znači, to je, oni ne samo što su... To što se rekao je verovatnije. Oni su nesposobni, glupi, potpuni idioti. Da. Ne, nevjerovatno je da, da ovo niko nije predvideo. Nevjerovatno je da niko nije predvideo da mislim, da u celoj toj mašineriji nema niko koji im ovo nije rekao. Nevjerovatno. Kao, ljudi, to ja nije samo da rekao... pravo da biraš, nego i pravo da budeš biran, halo. Znači, ne... Pazi, znači to bi čovjek, to je bilo, znači... to bi čovjek čak mogao da pomisli, pa dobro, možda nemaju, eto, nisu tako, nemaju djela svoje milijone da plate pravnika, pa bi bilo neko i opravdanje, ali ja se bojim da je stvari još gluplja. Ja. Stvari su uvek gluplje nego što izgledaju i dakle oni su još gluplji nego što izgledaju. Oni su znali to, ali su mislili da neće, jer su im ovi rekli da neće. I meni je to toliko poražavajuće. Mislim da je ova Biljana, kako se zove... ne ova najgluplja žena na svetu Biljana Stojković, nego ova druga iz zeleno-levog fronta, crvena, da. Dakle, mislim da je ona to objasnila, da im je rečeno da neće biti. Rečeno im je. Stvarno, neko ti je nešto rekao, ti si političar kome je neko nešto rekao i ti kaže, a pa u redu, onda nije nikakav, ako mi je rekao, ne bi mene Perica lagao. Da. Znači, imamo posao sa kompletnim... Davitelj me ne bi lagao, da. Davitelj me ne bi lagao, dakle, znači imamo tu lokalnu, te lokalne izbore koji se ponavljaju, ali je formirana i vlada. Dakle, i sad tu... primetio sam da su se ljudi jako uzbudili, neki ono liberali i tako dalje, su se jako uzbudili što postoje dva ministra koji su na spisku američkih sankcija. To su kako se zove, Vulin, naravno, i ovaj drugi Nenad kako se zove, ovaj što je narodna... Ovaj ruski čovjek. Ovaj navodni ruski čovjek. Nenad Popović. Popović. Da, koji je ruski čovjek, ali koji istovremeno se hvalio kako je jako često bio na molitvenim doručcima u Americi. I ja onda, to su ti token Rusi u ovoj vladi, koji služe Vulinu, Vučiću, da zaseni prostotu naroda koji voli Ruse, i da kaže... Ja mislim da je tu zapravo najbolja ilustracija toga što je na inauguraciji vlade bio i ambasador Hill, američki, koji je bio tu, dakle, u toj zgradi, u toj prostoriji, na ovom, kako se zove, na terasi, dok je sve to trajalo, i on, naravno, čovjek nije imao nikakav problem što su tu dvojica sa liste sankcije, jer on, za razliku od... debilnih liberala koji kod nas misle da smo ruska gubernija, vrlo dobro zna šta je uloga token rusofila u vladi, a kome je dato ministarstvo spoljnih poslova? Dato je onom debilnom Marku Đuriću, koji, dakle, je otporaš. Otpor CESID i bio je sad u Americi ambasador. Dakle, čovek koji je u potpunosti obrađen od strane Amerikanaca, koji je njihov čovek. Školovan od deteta na gore, dakle, i to govori o tome šta će biti spoljna politika Srbije. Dakle, ta vrsta ono proameričke politike sa majstorskim Vučićem koji uspeva da igra, da prikaže sebe kao čoveka koji sedi na četiri stolice i tako dalje. U tom kontekstu je serija poseta koje su se ovde desila jako zanimljiva. Mi smo imali Sija ovde, kineskog predsednika. Odmah posle njega su bili... pošto je bio dan pobjede nad fašizmom, odnosno dan Evrope, evropski ambasadori su imali sastanak sa Vučićem, a odmah nakon toga, znači pre neki dan, je u medijima prikazano da je supruga Zelenskog došla u Srbiju. E sad, sav fokus je stavljen na to da je došla supruga Zelenskog, Olena ili kako se već zove. Ono što je zapravo stvar je da je ovde došao ministar spoljnih poslova Ukrajine, Kuleba sa njom, da je tu došla velika ova delegacija.
jako velika. Između ostalog je čak i univerzitet u Beogradu potpisao nešto sa Kijevskim univerzitetom. Znači, a mislio sam da mi, stvarno? Da, znači to ovde, ali to je sve stavljeno, nije stvar toga što sam ja bolesnik pa gledam sad svaki detalj, dakle, ali to je namerno tako urađeno. Jer ja verujem da su oni došli ovde da se dogovore oko municije za Ukrajinu. I da se dogovore oko toga, ne bi me iznenadilo ni da su neke depeše razmenjene. Ne treba ni to naravno nešto naročito precenjivati. Srbija jeste zgodno mesto sa tim što... Jeste jako zgodno mesto da ono može da prođe si, ostavi nešto za nekoga, dođe ovaj pokupi i ovo ostalo, zato što ima tu kakvu takvu neutralnost u jednoj užasno zaoštrenoj situaciji, nismo do Ukrajine još ni stigli. Tako da ne bi mi iznenadilo i da je imalo... Neke informacije koje ja imam iznutra, koje ne mogu sad da podelim izvore, govore o tome da je municija bila jedna od tema. Naravno, to je sad, kako bih rekao, nemamo dokaze neke... To je biznis, mislim, što je to? Dakle, to je biznis i, mislim, u tom kontekstu... Mislim, nije normalno, ali... Ne, nije normalno, ali je meni ta tehnika Vučićeva, gde će on sebe prikazati, evo, sa Kinezima smo, evo, sa Evropljanima, evo, sa suprugom Zelenskog, u zagradi čitaj, jako velikom delegacijom ukrajinskom i svim ostalim nivoima. Ja sam fasciniran koliko je on uspešan buržovski političar i kako uspeva da... I što reče jedan moj prijatelj, kako uspeva da svaku stvar sa onako pravedničkim gnevom brani. Kao, pa šta, jel vi nećete da se ja vidim sa predsjednikom najveće države na svetu, najmoćnije Kina? Pa onda, pa šta, jel vi nećete da se vidim sa državom koja ima 20 miliona ljudi kao što je Ukrajina? Jel neće, znači, on pravednički i besan na svakoga ko bi doveo u pitanje, brani na isti način bilo koju od tih grupacija sa kojim se video. Pa dobro, sa onim istim pravedničkim gnevom sa kojim je i dan dva u oči 1. maja rekao da dok on rukovodi strankom na vlasti, SNS ili ovim budućim pokretom, neće se ovde uvoditi neradna nedelja nema. Neće se skraćivati radno vreme dok je on ima to da se radi, a ne da se ono Lezi Lebović... Dakle, imali smo Sija ovde, sad ja ne znam da li bi ti teo nešto tu da ovaj, kao čovek koji je na glasu da je u organizaciji koja voli Sija. Da, dakle... Naravno, to su odnosi među državama. Svakako je mislim da jest što više razvijamo kao države saradnju, da zahvaljujući tome ćemo moći da budemo na primjer u poziciji eto da možemo da se ponosimo time da jesmo zemlja koja nije Rusiju uvela sankcije zbog Ukrajine, tako da mislim to, ovo sam bukvalno mislio da razgovaramo kad pređemo na pitanje organizovanja levice, jer pitanje odnosa prema Kini jeste važno. Po tom pitanju Kina jeste vodeća zemlja socijalizma i jeste pitanje kojim znači i kinesko iskustvo i znači konkretan odnos i jedno i drugo jeste jako bitno organizacijalno pitanje za levicu danas, tako da To sam bukvalno mislio da upademo u to da nijedko jasno pričamo. Tako da, smo preveli kraj ove... Zapravo imamo još samo par neki stvari koje smo stavili ovde na spisak koji smo hteli da pomenemo. Ono što je meni, ajde da kažemo, ajde kad ga već pominjemo Zelenskog, Rusija krenula sad u neku ofanzivu, ili barem deluje kao neka ofanziva kod Harkova, pokušavaju da tu probiju, sad da li to neki pokušaj prevare pa će na nekoj druge strani ili ne, nismo vojni analitičari, niti nešto, mislim da tu ima preterano leba od gatanja. Ono što treba primetiti je da živimo u paklu gde rat traje već godinama i da je to sad postalo svima normalno, da se ljudi ubijaju i da je to onako zastrašujuće po sebi. I tu bih primetio par stvari, a to je Ukrajinci kreću, ponestaje im topovskog mesa. Da. Jer su manji od Rusije, ponestaje im topovskog mesa i oni su sada krenuli da sa državama po Evropi, gde je jako mnogo ljudi pobeglo koji ne žele da budu topovsko meso, da prave pritiske na države da počnu te ljude da hvataju i da ih šalju nazad. I to je za mene onako jedna zastrašujuća perspektiva,
nadam se da Srbija neće imati tu tendenciju da tako nešto radi, zato što već smo imali Arkana koje ljude hvatao ovde i terao nazad, tako da znamo šta je nešto tako. Dakle, manje ih je terao nazad, više ih je slao u logor za prevaspitavanje. Za prevaspitavanje i tako dalje, ali da, mislim sa tim, sa tom porivom, sa tim porivom. Gledam šta se dešava po Evropi. Evropa je, znači, pričali smo o tome kako se zaoštrila ta represija, pogotovo oko pitanja Palestine i tako dalje. Gledam ove bolesnike iz baltičkih država, Poljske, koji ono hoće nuklearno oružje i nuklearni rat, nuklearni džihad sa Rusijom, i njihovu spremnost da hvataju ljude za Ukrajince. Znači, one sve kojima su dali gostoprimstvo, kojim su se hvalisali okolo, pokazivali sebe kao ekstremno humane i tako dalje, oni su sada svi već spremni i pripremaju odgovor na evropskom nivou kako će te stvari da rade, i to se paralelno dešava sa prebacivanjem čitave ekonomije na vojnu ekonomiju, to je neko stvari koje smo već ranije pričali, vojnu ekonomiju i pripremama za regrutacije i stvaranje vojski. Znači, svaka od Nemačke, skandinavskih država i tako dalje, sve pričaju o tome kako nemaju dovoljno vojnika, kako je potrebno vratiti vojni rok, kako je potrebno... Znači, mi govorimo o tome da se oni pripremaju svi za jedan veliki rat, i tu je onda još bitnije ići sa antimilitarističkom pričom i sa antikapitalističkom kritikom sistema koji nužno vodi samo u rat. Jer jeste, to je... mi ovdje imamo ono veliki broj to mladih Ukrajinaca vojne dobi, da tako kažemo, ljudi koji bi mogli da se nađu na udaru. Mislim, tek ćemo da vidimo kakvu poziciju će Srbija da zauzme prema tome, prema vraćanju praktično izbjeglica, vojno sposobnih, kako se to kaže. Ono što se može čuti od otpora koji se pružaju tome u evropskim zemljama, najveći, koliko čujem iz Mađarske, što je dobra okolnost da to one evropske vlade koje su bile za to da se stane na loptu i da se dalje ne eskalira sukob, se takođe nalazi na ovoj strani, što jeste dosledno sa tom politikom da se ne eskalira dalje i da se ne snabdeva, da se ne produbljuje ta klanica i da se ne snabdeva, što kažeš, sa novim topovskim mesom Ukrajina, da ovo ludilo i dalje traje, dok sa druge strane izlazi na površinu, tako da vidjet ćemo, ono, kao postoji neka perspektiva u kojoj bi srećom i ta ukrajinska kriza mogla relativno brzo da se završi, odnosno da bi rat mogao da se završi, budući da u Hilu se pojavio tekst kad je počela ta ofanziva prema Harkovu, za koju stvarno nije jasno. Znači, ono, negde otprilike neka je debata da li se samo pravi buffer zona na granici, zbog ovih terorističkih napada koji su bili krajem prošle ove godine, pa da onda prosto treba napraviti, ili se zaista krenulo na Harkov, to niko ne zna dok se ne desi. Naravno, ali ono što mislim, počeli su i pretpostavljam tek će da pišu američki mediji, je gde su naše pare? Zato što ispostavilo se da ta granica apsolutno nije utvrđena. To su obični vojnici kopali lopaticama, krampovima, tu ni približno onoliko koliko je trebalo da bude utvrđeno sa svim parama koje su stigle iz Amerike. Praktično ne postoji ništa, i to neko rusko napredovanje koje već može da se vidi je prvenstveno posledica toga da je granica potpuno neutvrđena. I sad, ono, ponovo, sve one priče koje inače nije da niko nije znao, znači s razlogom se to nešto pita, to pitanje gde su sve one naše zilijarde koje smo tamo poslali, je moglo se postaviti bilo kad. Aktuelnije, naravno. Kada Ukrajina gubi podršku i kada neko za poraz treba da bude okrivljen. Da. I onda će naravno da izađe i priča o korupciji, priča da je neko u građevini proneverio neke pare,
umesto rovokopača kupio sebi dvorac ili da, nešto, šta god, da, tako ne. Da, jer, što kažemo, pretpostavljam pitanje koje je moglo bilo kad da se pojavi u prošlosti i to Ukrajina vazda bila po onom, po onim antikorupcijskim merilima na vrhu i da reš, najkorumpiranija zemlja po Transparency i Freedom House-u u Evropi, ta. Ali se postavlja sada. Postavlja se sada kada ono, pored toga što su na pritiske od dozdo koji dolaze sa levice vlasti u Americi primorane da nekako reaguju da nešto urade vezano za Palestinu, da makar pokažu da pokušavaju da postave neka ograničenja. Postoji sasvim solidan pritisak koji češće dolazi sa desnice, ali ne isključivo u Americi, da se već jednom prekine podrška Ukrajini, finansiranje tog rata. I to naravno dolazi iz različitih razloga sa različitim motivima, opravdanjima, ali je postoji akumulirani pritisak koji postoji i koji nekako počinje da dolazi na svoje, da krene, da se traže krivac. To će tek da bude problem za Ukrajinu. Znači, naravno, najbolje je, jeste važno da stane rat, ali ta situacija na kraju, to kad jednom krene, to nekako stalno pričamo o nekim hajkama, kad krene hajka u američkim medijima, znaš šta, neko na Foxu će na kraju pričati da su Ukrajinci odgovorni za 11. septembar. Znači, to kad jednom krene i kad se neko proglasi za negativca, to u kombinaciji sa onim što Ukrajinu tek čeka završetak rata i kako će izgledati mir, šta, o čemu mi tačno pričamo i na kojoj strani će oni, koga će imati na svojoj strani kad dođe da pregovaraju, ili će jednostavno biti samo, bit će pokoreni i onda će biti onako kako, kako Rusija misli da odgovara njenoj bezbednosti. To je, kažem, ovo su neke naznake da, u kom pravcu ide, da možda čak i u Americi više ne ide u pravcu ajde da održimo rat samo do novembra, do izbora, pa posle nema veze, nego da postoji mogućnost da ide i u pravcu ajde da nađemo krivca, jer nema teorije da do novembra možemo da pokažemo bilo kakav rezultat. U novembru su izbori. Da, do izbora, mislim. Ne, tu se potpuno... Jezivo je, a brojke, ja stvarno, kad se bude slegla prašina, mislim da... Zastrašujuće brojke. Potpuno ćemo sve naše pojmove o ratu će da promene cifre, cifre iz Ukrajine, ovo je stravično, samo povremeno kad čuješ neki podatak u nekom mestu, obračunu je stradalo 300 vojnika samo sa jedne strane, ili 400 na nekom drugom mestu, jer to su brojevi sa ovim naoružanjem koje ono kao još ne možemo ni da uhvatimo, nešto to vidimo, aha, to dron ratovanje, dosta toga se menja, ali nemaš ti sad predstavu o tome, to je sve ono fog of war, što kažu. Kad prođe magla, ono, mislim da će cifre biti... Zastrašujuć. Da. Mislim, tu si potpuno u pravu, pazi, Amerikanci, ovo o čemu si pričao, dakle, Amerikanci su progurali ovaj paket pomoći, ali je ogromnih milijardi, tako dalje, ali on bio pod tolikim pritiskom, 6 meseci nisu mogli da ga proguraju. Tako da si potpuno u pravu i tu, mislim... Tu treba naravno pokazati, i to su ovi debilni srpski desničari koji vole Trumpa i tako dalje. U krajnjoj instanci svi ti ljudi naravno da rade za sistem. Na kraju je Trump progurao, pa posljednju tranšu na kraju je progurao Trump, to je isto važno da se kaže. Trump je progurao posljednju tranšu. Znači, ova moja miljenica, ja sam inače veliki fan Marjorie Taylor Greene, na kraju je Trump zapravo nju prodao i on se dogovorio da prođe. A ona je glas njegove baze. I Marjorie Taylor Greene je zapravo đuka, Trumpov đuka, znači služi da govori ono što bi baza volala da vidi, a onda kao racionalan se pojavi, mislim, ne znam se šta je gore, da li Vučić, da li Trump, dakle, koji onda ipak mora da ishendluje ono što je dobro, mislim, kao ono što je Vučić rekao, ja sam za uvođenje smrtne kazne, ali onda Vučević se javi ili Ana Brnabić kaže, pa ipak ne može i tako dalje. To je situacija.
Ali činjenica da je to progurano govori o tome da su obe te stranke, kako bih rekao, jasne, potpuno njihova politika. I sad, pričali smo o ovim nesrećim Ukrajincima, ja bih ukazao, znači, kad se još držimo rata u Ukrajini, cela ta priča je potpuno na mesto, što si rekao, i brojke će biti katastrofalne. To hvatanje Ukrajinaca da ih dovuku da ginu. Ukrajina je ukinula diplomatsku podršku za sve u Evropi i u svetu građane Ukrajine koji su godišta za ratovanje. Tako je. Znači, jedna potpuno u liberalnim uslovima neverovatna, protivzakonita odluka da ti sad, ako si državljanin neke države, ne možeš da odeš u ambasadu da rešavaš svoja pitanja ukoliko imaš godina za regrutaciju. I to je, mislim, kako bih rekao, em što će ih hvatati ovako, em će ih naterati na taj način, ljudi će postati apatridi. Proces postajanja apatridima nije lak. Nije ni to procedura, znači ljude će staviti da budu neformalni apatridi, da budu maltretirani, da budu bez ikakve podrške u mestima gde jesu, i na kraju će se to završiti time što će ih hvatati ono mrežama okolo. Ali ono što, sa druge strane, oni koji su najpodliji, poput Britanaca, koji su istorijski kao država, imperijalna sila, verovatno jedna od najperfidnijih i naj ono pokvarenijih, u krajem slučaju Palestine, Izrael i tako dalje, to je zakuvano sve od strane Britanaca, su dali dozvolu Ukrajincima da mogu da koriste njihove oružje za napade unutar Rusije. Ranije je govoreno o tome da je to crvena linija, da može da se gađa do Krima i tako dalje, ali da ne može se gađa dalje. Cameron je rekao da mogu sada Ukrajinci da gađaju, i to pominjem u tom kontekstu njihovog pripremanja za rat. Generalno mislim da se te crvene linije namenski polako pomeraju sve više i više, sve do trenutka dok neće biti normalno da se zarati, jel? Dakle, i to otvoreno između NATO-a i Rusije, a to je onda pitanje šta će biti sa Srbijom u tom trenutku kako ćemo reagovati na to. Još jedan samo, zaboravio sam malo prije, još jedan element koji je, čini mi se, važan da možemo da naslutimo kuda to ide. Ova poslednja tranša para koja je odobrio američki kongres, od nekih 61 neka milijarda ili tako nešto, je zapravo dobar deo tog novca neće biti isplaćen sada, nego do godine. Jedno tumačenje je bilo da se Trumpu vežu ruke da ako pobedi na izborima i ako odluči da pravi neki mir sa Rusijom, da ovaj novac svejedno mora da ide, jer je kongres to prethodno doneo, čisto da mu malo vežu ruke ako krene da vrda u toj svojoj spoljnoj politici, kao što je jedno vreme pričao da hoće, pa sad baš nije jasno da li hoće posle ovoga. To je Trump. Neko takođe, čini mi se, dosta trezveno tumačenje toga zašto je ovaj novac oročen, jeste da je to zapravo novac za gerilske terorističke akcije koje dolaze nakon ovoga. Znači, za nekako gerilsko organizovanje koje, da je negde vojni slom Ukrajini izvestan, ali da se otprilike pravi nekakva struktura koju, naravno, neće uopšte biti teško napraviti od pobesnelih veterana koji se vrate iz izgubljenog rata. Da. To smo videli u Iraku, to je praktično ISIS. Jeste. Da, apsolutno. Dakle, ja nisam siguran, meni se čini da je prošlo već sat i po vremena, i nisam siguran koliko mi imamo u ovom trenutku. Malo smo se plašili ovoga. Koliko imamo, pogotovo što ima još jedna tačka koju mislim da bi vredilo pomenuti, i to u kontekstu Amerikanaca i njihove spoljne politike, i opet u kontekstu Rusije, odnosno okruženja. Malo nam ima veze sa organizovanjem, sa problemima organizovanja levice, ne? Ta poslednja tačka, ako se dobro sećam koja je. Ja sam mislio na jednu drugu tačku, ja sad nisam siguran zapravo na šta si ti mislio, ali vidiš, sad sam se setio da si ti imao nešto na pameti. Jel Gruzija? Gruzija, da. Gruzija, mislim da je, kako bih rekao, i regionalno je nekako vezana za ovu priču sa Rusijom i tako dalje, a mislim da je tema vrlo dobra. I da bi možda, ako se slažeš,
ostavili ovu temu organizovanja veliku za sledeći put i da to tako da sledeći put sve ako se ne desi nešto zaista dramatično ne radimo ovu vrstu pregleda situacije nego da se bacimo in medias res u tako nešto, a da sad vidimo šta se dešava u Gruziji. Okay. Znači u Gruziji traju neko vreme već protesti povodom donošenja zakona o stranim agentima. Govorimo o zakonu koji ima, kao i svi zakoni, naravno svoje negativne strane, ali koji se najvećim delom obrazlaže kao zakon koji će one institucije, odnosno grupacije, čije je finansiranje više od 20% bazirano na novcu iz inostranstva, označiti kao agente stranog uticaja. Treba pomenuti da u Americi postoji takav zakon. Tako je. Da Evropska unija uprkos protestima sopstvene civilnog sektora donosi isti takav zakon. I da ne govorimo sad o kako bih rekao društvenim mrežama koje su volele da lupaju etikete na različite medije da se pokaže ko stoji za njih finansijski, ali vrlo specifične medije. Ja po sebi, kako bih rekao, imam problem sa svim zakonima, en general, ali u ovom konkretnom zakonu ne vidim toliki problem. Dakle, samo ako sam dobro razumeo, izvini, pošto nisam toliko pratio koliko si ti. Ja sam li ja dobro razumeo, oni imaju, njima se ne zabranjuje da sarađuju sa stranim fondovima. Ne, oni imaju samo, po ovom zakonu to će samo morati da bude transparentno. Znači imaće obavezu da se registruju kao agenti tih zemalja. Nikakvu drugu konsekvencu nemaju, osim da je znači, to... Ne, okay, znači da, to neće da biti, ti ćeš biti sada zabranjen zato što si agent. Ne. Tako je. Pogotovo, naši prijatelji iz Gruzije su napisali jedan jako dobar tekst o situaciji u Gruziji, koji je, što me začudilo, onaj Jacobin, koji je generalno onako jedan levo liberalni trash američki. Vezuje ga za DSA dosta, što je verovatno tačno. Dakle, kad gledeš sadržaj, kao da je neko DSA glasilo. Oni su ga objavili tekst. I to je onako mene začudilo, kažem, što je objavljen tekst. Koji pokazuje, jer, kako bih rekao, kod nas mi govorimo o nevladinom sektoru, pa onda misliš ono, ne znam, Sonja Biserko, razumeš, ili dakle Nataša Kandić i tako dalje. Zapravo uglavnom grupacije koje su na lošem glasu i tako dalje. U Gruziji je uticaj nevladinog sektora ogroman. Da. Za razliku od čak i Srbije. Gde postoji, naravno, oni su moćni, ali je tamo je nevladin sektor zamenio ono što su ovde opozicione partije. I tu je onda situacija u tome da je njihov uticaj mnogo veći, da je njihovo involviranje u politički život mnogo veće nego što je to, na primjer, kod nas. Ono su mnogo eksplicitnije. Svuda oni pokušavaju, kako bih rekao, namjera uvek jeste da se utiče na tako nešto, ali je mnogo eksplicitnije to u Gruziji. I ovaj zakon, kažem, nema nameru da, ima on svoje, naravno, nedostatke, razni mogu tu da potpadnu, imaš kulturu, imaš ove one koji, on nema u sebi provizije koje kažu, sad ćemo mi da zabranimo ove, zato što imaju više od 20%, nego šta je bio slogan RTS-a, vaše pravo da znate sve. Dakle, vaše pravo da znate da ova ekipa ovde konkretno... Koji interes stoji za tih ljudi koji to govore? Koji interes stoji za te ekipe? Da. Znači, ona dobija više od 20% novca od Amerike, od Evropske unije. Zašto bi bilo kome ko nominalno nastupa s pozicije transparentnosti, dozava transparentnosti, tog praznog pojma koji koriste, dostupnosti informacija o svemu i svačemu, u čemu je problem da se ta informacija... Da se to o njima zna. Znači da, šta je to tako? Šta je tu razlog? A nema neke druge posledice. Znači, ja ne bih imao problem ni da postoje neke oštrije posledice, iskreno rečeno, ali prosto nema. Pričamo o jednoj situaciji u kojoj nema, nego samo da... To, da narod zna da taj ko govori to što mu govori da iza toga stoji taj interes, pa da se onda procenjuje. Pazi, kod nas je takođe, mi isto kad pričamo o NGO uticaju ovde, a onda samim tim i fondova koji ih podržavaju, takođe čini mi se da podcenjujemo, okay, ne, aspekt koji najviše podcenjujemo je zapravo zakonodavstvo. Da, think tankovi imaju ključni uticaj u radnim grupama koje pišu one tekstove koje kasnije idu pred ministra i pred parlament
i ne promene se mnogo. Da, da. Znači, tu dođe jedna već sa svom tom težinom ekspertize i uticaja onoga ko stoji iza svakog tog giza i jeli, tako dalje, da, da. Tako dalje. Ovaj, celog tog kao think tank sveta koji, koji se tako nameće kao neko ko će da nam pomogne nešto sa svojim, sa svojim znanjem, da mi, mislim, između ostalog, ono, kao čitavu ovaj, ovu priču koju vodimo i oko zakona o izvršenju i obezbeđenju, on, njega smo tako dobili, znači njega smo potpuno dobili kao ovaj, recept sa strane kako se to radi i kako ćemo da rešimo neke svoje probleme. Nije to jedini zakon, to je prosto samo... To je ogroman uticaj. Da, znači da, mi, da, da. Da, su, da oni nama praktično čine ključni deo zakonodavne vlasti, a da u parlamentu se zato samo glasa, a da ministar je maltene samo to neko pored koga to prođe i on to potpiše i kao poštar uputi, uputi u parlamentu, a da se u radnoj grupi radi glavni posao i da sa radne grupe po pravilu ne postoje zapisnici. Znači, zapisnici, nego transkripti. Znači, ne postoji, nemaš tu ko je šta rekao. Imaš ti, imaš ti neku belešku. Šta je zaključeno. Šta se zaključilo i šta je ovo. Ali dinamiku nemaš. To, to nikad nećeš dobiti sa, sa radne grupe. Dobit ćeš sa ovih koji su kao ovamo gde je država, gde su ovi neki opasni, znaš gde je to. Kao se, a to je radna grupa, to neki pametni ljudi se ali nešto razgovaraju, pa to sad nije nešto mnogo ni važno, razumeš da ti dođeš do nekog transkripta iz koga ćeš naravno razumeti i dinamiku moći i koja šta i kaže mnogo spontanije ono što si malo pregovorio, šta ljudima izlazi iz glave na, na, na tim razgovorima, toga ovaj, toga nema. Ali da, mislim, mislim da jako je odlična je ta priča u Gruziji za ono što nekako očekujemo, mi kojima je malo više do suvereniteta, ovaj, nekako otkako je eksplodirala ovaj rat u Ukrajini sa svim svojim posledicama, nekako stalno očekujemo da će sa neke strane da dođe jedno novo promišljanje suvereniteta, koje između ostalog uključuje ovo o čemu sad razgovaramo. Kakva smo mi to suverena zemlja ako mi neko drugi piše zakone? Znači, mi dalje vestfalski razmišljamo o suverenitetu. Nepovredivost granica. Pa da, ali onda ako je sve iznutra očerupano, onda, znaš, kao šta je ukrajinski suverenitet onda u tom smislu koji onda Rusija narušava. Da, da ne ulazimo čak ni u to pitanje ruske manjine i svega ostalog i sve te unutrašnje sukobe, nego prosto kao pričamo o kakvom suverenitetu govorimo u zemlji u kojoj je, koja je prošla kroz režim change i u kojoj na različite manipulativne načine neko drugi kroji kapu dotle da, da, da kroji čak i zakone. To je neki važan razgovor, znači redefinisanje suvereniteta, nešto što nekako se stalno očekuje da će doći kao neka ideja ili neki celovit koncept sa kineske ili sa ruske strane ili sa neke BRIC strane koja bi trebalo da ima takve, nekako ne dolazi, tako da ovo, da, da dođu makar neki ozbiljni impulsi iz zemalja koji imaju ozbiljan problem te vrste o kome govoreš, da, da mu zaista neki potpuno ne, nigde izabrani ljudi, šta god ko misli o buržovskim izborima, ovo su potpuno neizabrani ljudi. Finansirani sa neke strane da ti zapravo ovaj, nečim imaju nekakve guvernerske tu ovaj, moći, da on, on, kao moramo da razgovaramo šta je suverenitet danas, ne šta je bio 1648. godine. Ovaj, i to je s jedne strane, a s druge strane, i ajde da evo načnemo makar za sledeći put, da je saradnja sa fondovima isključivo zapadnim, takođe pitanje organizovanja levice. I to je vrlo važno pitanje. Odnosno, vrlo važno pitanje s kojim možda možemo sad da završimo i da počnemo sledeću ovaj epizodu ili eventualno da ga sad malo izelaboriramo. Vas da bilo, naročito u ovom periodu kroz koji smo mi odnosno, prošli. Odnosno, nije pitanje, već problem organizovanja levice. Dakle, u potpuno si upravo i to je možda jako dobra zapravo tema da, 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 da kažemo da ćemo njom završiti i da zapravo njom otpočnemo sledeću emisiju, zato što otvara jako bitu temu. Jeste. Jako si dobro to ovaj, povezao, tako da nema potrebe onda čak ni nešto dalje da družimo, nego da se zahvalimo ljudima, da ih pozovemo da se pretplate na naš kanal,
da lajkuju naš snimak. Stalno me ljudi podsjećaju da to nikada ne govorimo. Nikada ne kažemo. Pa evo sada da kažemo i nadamo se da vidimo vrlo uskoro, barem sa nekim boljim vestima, recimo po Edževita, to bi bilo jako dobro. Bi a svakako pre svega sa fokusom na pitanje kako se Levica organizuje. Tako je, lajkujte, pretplatite se i vidimo se. Ćao, Zlatiću. Ćao.